Nemoj biti neutralan. Imaj svoje mišljenje. Like ili dislike. Ali klikni. Ja sam Nađa. I dobrodošli u naš novi video. I današnji video ćemo ubrzati i ovaj naš intro, zato što ćemo danas raditi jedan jako brzi challenge. Rekla sam ubrzat ćemo, jer sam krenula polako, tako ćemo raditi jedan brzi challenge, zato što imamo 100 pitanja na koje moramo da odgovorimo, tako da to mora da ide brzo, zato što ima puno pitanja. I morat ćemo što pre da ga završimo. I bit će kratki i jednostavni odgovori. Idemo, prvo pitanje je, da li spavaš sa zatvorenim ili otvorenim vratima u svojoj sobi? Zatvorenim, ja mrzim kad su mi vrata otvorena. I ja. Ne samo dok spavam, i ovako kad sam u sobi, ja imam onu fobiju. Da li si nekada ukrala kesice šampona i balzam iz hotela? Uvek. To nije krađa. Da li se ušuškaš posteljinom kada legneš u krevet? Da, i onako dignem noge da mi se stavi... Da mi se jorgan stavi ispod nogu. Tako je. Pa da li si nekada pocepala neki plakat koji je bio zalepljen negde? Ne. Ja sigurno jesam. Mislim, ja sam poster tipa koji je zalepljen kod mene u sobi. Tako da jesam. Da li voliš da pišeš beleške u telefonu? Obožavam. U telefonu ne. Na papirima da. I na papirima i u telefonu. Da li si nekada isekla neki kupon iz časopisa i nikada ga nisi iskoristila? Da. Da li bi... Da te radije napadne veliki medved ili jato pčela? Pčela, mogu da uskočim u vode. Da, to sam ja ono pomislila. Ali ako nema vode. Medved. Medved. Meda. A možda bi meda bio dobar onda. Slušajte ovo, slušajte. Da li imaš pege? Ne. Priskočit ćemo to pitanje. Da li si uvek nasmejena kada se slikaš ili kada te neko slika? Ne. Ne. Uglavnom jesam, kad gosti slika s vama i ovdje kjes, tako, i ja mi slikam. Šta najviše mrziš da radiš za svog ljubimca? Misli se na davanje hrane, vode, kupanje, šetanje. Da čistim kad su piški kaki. Na podišnom mjestu. Da li si nekada brojala koliko koraka prepešiš? Da. Da li si nekada išla u WC u šumi ili u nekom nepredviđenom mjestu za to? Iza, u nas što učinu. Šta misli, kako je izraslo onoliko drveće kod nas u parku? Kod nađe, fuj. Pa smo bile male. Pa zezam se. Pa svi smo kad smo bile mali, bere jedan u životu, negdje, piške. Da li si nekada ušla u WC misleći da je prazan, a u stvari je bio neko noć? Da. Jej. Da li si ikada plesala bez muzike? Da. Da li ponekad zagrizaš svoju olovku na nekom času? Da. Da li si nekada spavala sa nekim u svom krevetu sa mojom sestrom? Sestra, malo. Koliki je tvoj krevet? Za dve osobe. Da, dvokrevetni. Dvokrevetni. Dvosobni. Neko skrži. Francuski. Francuski ležaj. Koju pesmu si najviše slušala ove nedelje? Good as a weekend. Kao dećeš za weekend? Ne znam. Ne znam, slušala zapravo da li mi to prvo pala na aplikativu. Jer mi ne vrlo kupili listu telefon, ne znam šta. Pijane usne. Ta pesma mi stavno zvala. Ne, ja sam slušala ono. Ček, moram da se setim. Sekunda, sad ću da ti kažem. Moram ovdje se setim. Sve te čeka kad se vratiš, sve što sanjaš, sve što pamtiš. Samo draga dođi. Samo dođi, šta se muči, samo draga dođe kući. Ona, kad znaš kako se tako zove, nebite, ajde, sad se čekamo, nemam pojma. Da li misliš da je u redu za dečake, momke, muškarice da nose roze boju? Da. Da li i dalje gledaš crtane filmove? Da. Koji film koji si pogledala u posljednjih 2-3 mjeseca ti se najmanje dopao? Ne znam, obično kad mi se napada film, ja bi isključila. Da, ne gledamo ga do kraja. Ne gledam do kraja. Gde bi zakupala ili čuvala neko blago da ga poseš? Pa ne mogu vam kažem. Šta obično piješ dok večeraš? Sok. Vodu ili sok. Da li jedeš pileća krilca? Yes. Ne volim krilca. Koje ti je omiljeno jelo? Paprikaš. Pizza.
pizza, račić. Meso, kaj je? Sushi. Koji film možeš gledati iznova i iznova, a da ti pritom ne dosadi? Mnogo filmova. Mnogo. Mnogo filmova. Ja mogu da gledam naše filmove domaće sve bukvalno i nikad neće da mi dosade. Mi sve ih gledam po 5000 puta. Da, ja mislim da Monte video, Bog te video, to sam gledala milijardu puta, to je od tih novih filmova, stari isto tako, ali imam Murlok, Hangover. Ne znam, ja sve mogu. Poslednja osoba koju si poljubila u obraz je... Tvoj sister. Da li si nekada posmatrala parove? Parove, da. U školi, redovno. Da li bi ikada pozirala gola pred fotoaparatom? Ne. Kada je bio poslednji put da si ti nekom napisala neko pismo? Ne znam, ne pišem pisma, tako da. Ja bi je to baš hvala. Jesam, prošle godine kad smo za dan zaljubljenih pisali pisma jedni drugim, imali smo kao u školi, napišemo pismo i samo napišemo za koga, ne potpišemo se ko smo mi i ubacimo u jedan karton i onda svi to pokupi idu podeljenjima i tako dele. Ja sam pisala drugačije. Ja sam baš skoro iz istorije pisala neko pismo kao ja sam bila u ratu. Da li možeš promijeniti ulje u auto sama? U mom skuteru, da. Da li znaš da voziš auto? Da. Mislim, ja nemam dozvolu, ja znam. Da li si nekada bila u situaciji kada je nestalo gorivo u automobilu i ko je tada vozio auto? Ne. Kakav sandvič najviše voliš? Sandvič kako najviše voliš? Sa šunkom i kačkavaljem i palačka. I saninom. Volim i tople sandviče, tu ono bez pavlake. Šta najviše voliš da jedeš za doručak? Jo, sad ću da lupi. Serali. Da, serali. Ne znam kako se kaže. Pa ove žitarice. Žitarice i voćnjak. A ja volim mlijeka i slavi. Kada obično ležeš da spavaš? Osa 12. Da, uvek. Znači, ne znam kad nam se zadnji put desalo da smo legle pre. Da. Da li si lenja? Mi možda legnemo, ali ne zaspimo. Nismo lenje. Bikovi da budu lenje, ma nikako. Da, lenje smo, jako smo lenje. Kada si bila dete, da li si se maskirala i išla u bele babe? To je slično kao noć veštica. Kad sam, pa nisam... Kad smo bile maline. Nismo. Ali smo imali maske bale. Šta je tvoj kineski horoskopski znak? Šta smo više? Zec. Ja sam si zmija. Ja sam zmija. Ja ne znam. Pa nismo isti brađe. Što je to? Pa nismo brađe, isti dan, isti. Ja, ne. Dobro, ne. Koliko jezika govoriš? 6-7. Francuski, srpski, engleski i mali španjolski. 4. I znamo mi... I hrvatski, znamo i crnogorski, znamo da se domski. Ađe, nismo ni na 50, vidi koliko već pravi video. Da li se pretplaćaš za neki magazin? Ne. Sa kojom igračkom si se najviše igrala kao dete? Sa Milom Kubilom. Barbikama. I o bratovke. Inače, to je bila njena igračka. Da, da li si tvrdoglava? Ne. Bik? Horoskopski znak, bik, tvrdoglav? Ne. Da li slušaš Metaliku? Ne, ali znam šta je. Da li si ikada gledala neku seriju na TV-u, indijske, turske, spanske? Da. Indijske i indijske. Da li se plašiš visine? Ne, osim ako nije ispod mene providno. Mislim staklo. Pa da vidim. Aha, ja se ne plašim. Da li pevaš u autu kada čuješ neku dobu bez mrlju? Naravno. Uvek. Ja znači ne mogu da se vozim kolima da ne slušam glasnost. Nije. Da li pevaš dok se tuširaš? Da. Da li smatraš da plešaš dobro? No. Da, bolje bih da se tam dobro. Ja, da li si ikada vidjela uživo pravi pištolj? Jesam. Pravi pištolj? Da. Kada? U jednoj kancelariji od jednog druga. Druga? Da. Ba, mislim od njegovog tata. Ja ne znam. Ja jesam. Da li si nekada išla na profesionalno slikanje? Da. Da li si ikada odgledala neki musical, ako jesi koji? High School. High School musical. I La La Land. A to nisam gledala. Da li smatraš da je priprema hrane za Božić stresno i teško? Ne. Ne, što bi bilo? Nikako.
Da li si nekada probala supu sa knedlama? Nisam. Jesmo, probali smo, ali ja nisam jela snedre. Po čega najviše voliš da jedeš pitu? Jabuka. Višnje. Da li si ikada poželjala da postaneš učiteljica, nastavnica ili vaspitačica? Ko nije? Da li veruješ u duhove? Iskreno verujem. Da li si ikada osjetila adrenalin? Ako jesi, kakav je bio osjećaj i gdje ti se to desilo? Na ringišpilu. Ne, ozbiljno, obožavam one najstrašnije. Gdje? Kako mi kaže? Obožavam najstrašnije ringišpilu na parkovima. Također kad smo bili u Asterixu i kad smo bili u Disneylandu na nekim vožnjama. I da. Da li si nekad pila vitamine? Jesu. Da li nosiš papuče? Da, jer mi mama tera. Pa, samo onda treba. Da li nosiš body mantil kada se okupaš i stuširaš? Ne, ali bi trebalo, mislim, imam ga, ali ga ne obučem. Imamo 2-3 body mantila. Samo ujutro kad se smrznem, ja ga obučem nekada. Ja kako kad, zavisi. Ako imamo gosta, ako je tu neko, evo, bufa pidžamu. Da. Kako izgleda tvoja pidžama koju nosiš dok spaš? Tatina majica kad je bio debel. Da. Ali da, da se što bukalo. I onda mi dođe onako do kolena, rukavi dođe. Tako bože, neče da se stvarno bio nešto stavio. Kako preći. A moja čak ja nisam odgovorila. Zavisi, nekad isto tako nekako njegova majica velika, a nekad moja pidžama. Čiji si koncert prvi posjetila? Nije koncert baš, da sam se Kvalicić prvo slušala ovako. Dobro, ovdje sad ima neke tri prodavnice koje su u Srbiji, tako da to ne možemo da odgovarimo. Nike ili Adidas? Nike. Adidas. Da li znaš od čega se pravi pašteta? Znam! Znam. Kikiriki ili suncokret? Suncokret. Kikiriki. Da li si ikada čula za grupu Tresbjen? Nikad čula. Tresbjen. Šta se? Ne mogu da verujem šta je upravo uradila. Živimo u Francuskoj, idemo u školu, pričamo francuski i ona très bien pročita très bien. A mislila sam da je na španskom. Stvarno sam mislila da je na španskom. Da li si ikada pohađala časove... E, si čula za grupu ili nisi? Kad sam čula? Da li si ikada pohađala časove plesa? Da. Da. Da li već sada znaš kojom bi se profesijom bavila u budućnosti i da li se ona razlikuje od profesije koje si htjela da se baviš pre nekoliko godina? Da! Mislim, moje mišljenje se mijenjalo na svake godine. Moje onako, ne baš. Da li možeš da uvijaš svoj jezik na različite načine? To je zašto. Samo to da. To je zašto. Da li znaš englesku abecedu? Yes! Da li si nekada Anđela još kaže jesme. Da li si nekada plakala od sreće, ako jesi, kada i zbog čega? Jesi, kad smo dobili 100.000 subscribera, gdje je bio tako ogroman broj, mislim i dalje. Ja nisam plakala. Nije, jesi. Nisam bila preskrica, ne znam da sam nikad plakala. Da li posjeduješ neke originalne CD-ove nekog izvođača ili... Da, imamo one. Imamo bre od onih kući u Srbiji, one stare CD-ove. Imamo. Da, imamo. Duša Sile. To je da. Da, da li posjedeš neke stare ploče? Ako da, ako ne, nemamo ploče. Da li si se skoro opekla? Ako da, na šta? Iskreno, jesam jezik opekla juče na kapuči. Jo, kad smo pile. Ne, topu čokoladu. Da, topu čokoladu. Inače, Nadja se opekla peglom koja ubija lokne. Tu ovako. Hvala Bogu, je prošlo. To je bilo veliko. Ovako. Zašto bi ubijala moje lokne? Sreštitno. Da li si ikada bila zaljubljena? Nisam. Ne. Ne stvarno. Ne skroz ono pravo. Kako ono dečije da li. Na čiji koncert bi voljela da ideš? Napravila bi do sutra. Uf, ja ne znam. Ja stvarno ne znam. A mi je veroš, ja bih možda voljela da upoznam nekog glumca, glumicu. Rijani koncert. Da bih voljela da odiš na Rijani koncert. Pa voljela bih, ali to nije ono što je meni omiljeno, što bi ja sad morala da idem. Ja bih išla kupit tekliš. Dobro. Posljednji koncert na kojem si bila? Kako se zove onaj band u Srbiji? Lexington. Vruć ili hladan čaj? Vruć. Čaj ili kafa? Čaj. Ajde, vruć ili hladan čaj? Pa vruć. Čaj ili kafa? Čaj? Čaj. So ili biber? So. So. Da li sebe smatraš dobrim plivačem? Pa, ja sam, dok nisam imala časove fizičkog uplivanja, tako da... Ne, odlično, plivam od kad smo... Da, ali plivam ovako. I plivam ovako. Pa dobro, ženski. Ne, pa da, ženski, ajde.
Da li možeš da zadržiš dah, a da pritom ne držiš nos? Da. Da. A ne misli se u vodi već ovako? Da. Da. Da li si strpljiva? Da li si? Nisam. Da li bi više voljela da na tvom venčanju bude DJ ili neki band? DJ. Da li si ikada pobedila na nekom takmičenju, ne mora u školi, ne bilo koje, na bilo kom takmičenju? Da. Yes. Da li ikada razmišljaš o nekoj plastičnoj operaciji u budućnosti, ako da, šta bi operisala? Ne. Ne. Da li više voliš crne ili obične zelene masline? Nijedne. Ne volim. Da li umeš da pleteš? Umela sam kad sam bila mala. Štika nije. Znali smo. Da li posjeduješ kamin u svojoj kući, ako da, u kojoj sobi se nalazi? Ne. Ne. Sa koliko godina želiš da se udeš od prilike? Posle 23. Ja želim tamo negdje 27-8. Da li smatraš da je u redu da se dvoje, u stvari posle 25. Da li smatraš da je u redu da se dvoje ljudi razvedu ukoliko se ne slažu? Da. Da. Da li sada smatraš da je tvoja prva simpatija ružna? Ne. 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 Mislim, nije ružno, ali nije već toliko lepo. Da li ti misliš i dereš se sve dok ne dobiješ ono što si tražila? Ne? Ne. Ma ne! Molim te, mama, kupim ja ovo samo, molim te, ovo je posljednji put, ali molim te mi kupim, molim te. Da li imaš brata ili sestra, ako imaš, kako se zove? Anđela. Nađe. Kada se budeš udala, da li bi više željela da imaš muško i žensko dete? Muško. Koja je tvoja omiljena boja? Crna? Sve bolje. Sve mi bolje, da spavim. Da li nosiš čarape dok spavaš? Volim, mamu, ovo skidu. Volim, da. I posljednje pitanje, da li ti iko nedostaje baš sad? To osjećanje sam isključila. Ali ozbiljno, jedan savjet za sve one koji se presele, isključite to osjećanje, lakše ćete da živite. Tako da, ako vam se ovaj video svidao, like. Pišite vaše odgovore na ova pitanja. Odgovarajte na svak. I kažite šta mislite o nekim našim odgovorima. Hvala vam se ovaj video. Like, comment, share, subscribe. Ćao!